Znači, oni jednostavno ne priznaju da je Isus Hrist Mesija, jer u njihovim svetim spisima jasno stoji da će dolazak Mesije biti propraćen određenim znacima po kojima će se poznati Mesija. I to jasno piše da će u prisustvu Mesije da se neće ugasiti sveća, kandila. I kada je Isus ušao u hram, koji je najveća svetinja nad svetinjama za njih, i kad je rekao ja sam, Indri, Jezus Nazarenes, Rex, Judeorum, Isus Nazarećanin je jevrijski kralj, oni su mu rekli, dobro, ako si ti Mesija, ajde vidjet ćemo sad. I upalili su sveću i kandilo je se ugasilo. I tad su se oni razjarili. Zato što je po njima lagao. I pre će umreti svaki Jevrejin i Izraelac nego što će priznati da je Jevrejin to. To je njihovo privatno pravo i oni tako žive. Ja hoću da kažem kakva im je vera i šta je osnovni razlog razdvajanja. Ali negde u nekoj fazi se došlo do toga da i hrišćani veruju da će da dođe Mesija. Ali evo u, pazi, u Jerusalimu se svaki put na pravoslavni Vaskrs pale sveće od ničega. Pa! Samo molitvom. Pa dobro, znači... Šta to njima govori? Pa čekaj, ali na šta je njima bitno? Dobro, sad to je pitanje koje možda treba forenzički, kriminalistički rešiti i razmatrati. Ne može tako da se priča. Ovo je bila konkretna stvar. Hic Rodus, hic Salta. Ovde je Rodos, skoči ovde. Znači, bila je situacija, znači, u hramu, Solomonovom hramu, Isus je rekao da je jevrejski kralj, oni su rekli, dobro, evo, zapalit ćemo kandilo, kandilo se ugasilo. Nije smelo da se ugasilo. Ne znam za tu priču. Pa da, i to je razlog, ispričao mi je Rabin jedan. I zato ne veruju. Pazi, to je jedini razlog. Inače, Mesiju prate određena čuda.